tebe dobro. I ovaj kupus. Dobar ti je hljeb. Jedi, Jovane, ovakav kupus nema da jedeš svaki dan. Nisam gladan. Umoran sam. Mogu li malo da prilegnem? Eto ti lezi. Ja ću malo da odspavam. Ti, Pero, prvi na stražu. A ti, Gobrade, s meni. Kad prođe tvoja smena, probudi me. Da i vi malo odmorite. Dobro. Evo. Ovo je vaš kraj ljuta sirotinja. Kud god makneš, go kamen. Otimate s mukom zemlju od njega, a s tim što otmete jedva bi se jedno čeljade ishranilo, a kamoli cijela familija. Grdno li je to? Kud god se okreneš, nigdje ničega. Ni drveta, ni vočke. A o žitu da i ne govorimo. Kad bi me osudilo da živim ovdje, ne znam šta bi. Pogledaj, bogati. Ozgo ubi sunce, a ozdo kamen. Sve ogolilo da ti suze poteku. Ni izvora, ni rijeke. A ovo malo zemlje suhe ispucale. Popi ovu kišicu za tren oka. A bez vode, Bog me, nema života. Čega vi ovdje živite? Voliš da se ogledaš? Onako. Moji drugovi spavaju. Vidim. Što tako kratko odgovaraš? Tako. Ko inače ovdje spava? Ja. Ja odavno nisam spavao u krevetu. Sam si kriv. Ratuješ. Ovu dvojicu kad zaspuni topovi ne mogu probuditi. Đavole, ne ustaj. Bolje da sjediš. Ne mogu stalno da sedim. Mnogo si lepa. I jesam, ali ne za tebe. I Đerdan ti je lep. Sebi ruke. Zašto? Zato što prolaziš. Došao si i otićeš. Nikada više neću vidjeti. Ko vjetar si. Tačno si rekla. Moram po svetu kao vetar. Već 3 godine. Gde sve nisam došao? Nema ništa da mi govoriš. Otićeš i nikad se više nećeš vratiti. A ja? Da mi ostanu tvoje riječi. Pa da mi posle noćima zuje u ušima. I da mi ne daju da spavam. Pustiti mene na miru. Mogu sutra da poginem. Svaki dan su borbe. Svaki dan neko pogine. Ti si mlad, jak. Nećeš poginuti. Šta je to? Ništa. Da mi ne zakasnimo. Nećemo. Ajde, ustaj, brže. Ajde, Per. Ti ćeš da nam pokažeš put.
Dalje možete sami. Kad prođete kroz ovu šumu, ima tamo jedan zaseok od 5-6 kuća. Prođite desno pored njega i onda pravo uz potok. Ja dalje neću. Hoćeš. Napred. Dobro, kad naređuješ. Stoj! Šta je? Zaboravio sam durbin. U, Boga mu, gde to da ti se desi? Eto, vi su uspavali. A onda na brzinu krenu smo. A šta možeš? Moramo se vratiti natrag. Kako vraćanje? Znaš da moramo stići do ponoći. Ne brini. Požurit ću. Vi me sačekajte ovdje. Ajde. Samo dobro pamti put. Ja se više neću vraćati. Skoro 10. Sreće da je noć topla.